Stepen zaštite podataka u slučaju potencijalnih hakerskih napada na informacione sisteme lokalnih samouprava može znatno da se poveća ako bi se unapredili informacioni sistemi, procedure za upravljanje podacima i znanja IT službenika na lokalu. Poslednje istraživanje koje je NALED sproveo 2018. godine u okviru projekta za jačanje kapaciteta lokalnih samouprava u oblasti informacione bezbednosti i zaštite podataka o ličnosti pokazalo je da gotovo svaka druga opština ili grad nemaju usvojen plan oporavka u slučaju uspešnog hakerskog napada i da uopšte ne bi došli u tu situaciju, preporučeno je da uspostave procedure za zaštitu podataka i postupanje zaposlenih, da instaliraju nove licencirane softvere kao i da investiraju u savremenu bezbedonosnu opremu. Uz podršku članica Saveza za e-upravu i eksperata iz IT kompanija, organizovani su seminari za predstavnike više od 120 lokalnih samouprava, a za njih 10 su simulirani takozvani etički hakerski napadi u cilju provere nivoa bezbednosti. 3 od 4 lokalne samouprave nijednom nisu uradile procenu bezbednosti informacionih sistema, a njih 45 tvrdilo je da ne rade enkripciju, odnosno šifrovanje osetljivih podataka. Zato su NALED i RATEL u saradnji sa Kancelarijom za IT i e-upravu, Ministarstvom trgovine i Ministarstvom unutrašnjih poslova od oktobra 2019. do januara 2020. godine organizovali dodatne edukacije za izradu akata i procedura neophodnih za informacionu bezbednost i praktične vežbe reagovanja na sajber napade u lokalnim samoupravama. Lokalne samouprave gotovo svakodnevno beleže napade na informacioni sistem putem e-maila. Međutim, tek svaka druga pravi rezervne kopije podataka na dnevnom nivou, dok manje od 10% ima neku vrstu rezervnog računarskog centra u slučaju pada glavnog računarskog sistema. Iako svi koriste antivirus programe, često su to besplatne verzije sa nedovoljnim stepenom zaštite. Problem predstavlja i korišćenje otvorene ili nedovoljno zaštićene mreže za pristup bazama, osetljivim podacima i podacima o ličnosti. Iako lokalna administracija smatra da su lozinke dovoljno jake, retko ih menjaju na 6 ili 8 meseci. Tako je jedna od ključnih preporuka da se unapredi upotreba lozinki i autentikacije i da se službenicima ograniči pristup podacima kojim nisu u nadležnosti. Novu analizu bezbednosti podataka lokalnih samouprava predstavit će NALED i Savez za e-upravu 20. marta u Beogradu.